da li je moguće prekinuti koračenje? Ili možda učiniti pola koraka više? Kažu da ima moćna krila, zovu me Svitac. Svetlim u mraku, da. Činim ga vidljivim, da. Tvoje oko, da. Znaš, moje oko ne čini zenica, već gotova slika. Ponekad se sve uspori, malte ne zaustavi. Onda se pitam, da li sam ja gnezdo za svakoga? Da li je stvarnost uvek prikovana za zid ekserom? Ili je možda drži samo ramo dobro? Dan se polako uliva u oko, gledam te kako vodu piješ iz ruke.